Svesni smo da ekipa Čukaričkog ima izuzetan igrački kadar, predvođen sa par iskusnijih igrača, Matićem, Mirosavljevićem i Rendulićem, uz neke klince koji dolaze, i mi moramo da budemo maksimalno skoncentrisani i angažovani, da iskoristimo neke određene momente koje nam sutrašnja utakmica bude dozvoljavala i da probamo da pobedimo utakmicu i osvojimo kup, jer mi želimo da ovu sezonu završimo sa duplom krunom. Istorijska utakmica za nas, veoma važna, ali utakmicu moramo da uđemo hladne glave i da pokušamo da damo sve od sebe da pobedimo. Mislim, motiva nam sigurno neće nedostajati u ovoj utakmici. Ja iskreno očekujem jednu lepu fudbalsku predstavu. Partizanu ne bih puno trošio reči. Aktuelni šampion naše države, mnogo titula, odličan igrački kadar. Tako da, kažemo, imamo jedne sve preduslove da odigramo jednu dobru utakmicu i ja se očekujem iskreno jedan dobar ishod za nas.